Halo, dobar dan ili dobro večer, dragi moji Facebook prijatelji. Ček sam da se malo učvrstim. E tako, tu sam. Znači, tu sam. Tu sam i nema da idem nigde dok ne bude kraj ovoj našoj ujdurmi. Kažu ujdurma. Šta ću vam pričati večeras? Moram. Zovete me stalno telefonom, vidim da treba. Mnoge su majke dobile poziv da idu u tužilaštvo ili policiju da daju izjavu. Pa pitaju šta, kako, pa ću sad lepo, detaljno da vam kažem šta i kako da radite kad dajete izjavu. I posle toga imam za vas da vam pročitam jedno pismo koje sam danas dobila. Znači, malo koji dan da ne dobijem pismo, a evo, ovo je stiglo danas. Znači, idemo redom. Dobili ste poziv, poziva vas država, jel, tužilac ili policija da date izjavu. I sada, videla sam ranije, slale su mi majke. Pa, ta izjava bude ovako. Znači, ja se rodila, ja se porodila, nisu mi dali da vidim dete, nema ga na groblju, ne znam gdje i gotovo. Ne može tako. Ne može tako. To ne valja. To je više forme radi, reda radi. Znaju oni kad ste svi porodili, znaju oni to, njima treba nešto drugo. Znači, morate kao prvo pokazati veliku energičnost i odlučnost da ste došli da date izjavu s namerom da nađete svoj mir, odnosno da saznate šta je bilo s vašim detetom. Znači, morate malo da budete ozbiljni, da vičete, da ga nemojte ono, ja, jadna majka. Jadna majka je prošla, ta faza je prošla. Znači, idemo u borbu. Znači, gospodine, koji god, policajac, tužilac, koji god, gospodine, ja se nadam da ćete vi rešiti ovaj slučaj, da ćete meni reći šta je bilo s mojim detetom. I onda počinjate priču. Svaki detalj je važan, znači nemojte žuriti. Pričajte im sat vremena, pričajte im 3 sata, pričajte im 3 dana. Ali nemojte žuriti. Sve to što vi kažete mora da se zapiše. Nikako skraćeno i nikako onako kako oni smandrljaju. Znate, oni jako lepo umeju to da okrenu na svoju stranu. Znači, kad počinjete priču, ponesite sva dokumenta. Oni će vam reći, imamo mi to, neka vi imate, ali evo ja donela. Pa uzmeš jedan papir, recimo, onaj iz knjige protokola, kreneš odatle, pa kažeš, vidite, ovde je greška i ovde je greška, ili nije greška. Ili vidite datum, ja sam se porodila 28. a stavili su me iza 23. a treba iza 29. Vodite računa da oni o tome ne znaju mnogo, oni to ne gledaju, oni to ne vide, njih to ne ide, oni to pogleda i kaže šta hoćeš, ti imaš potvrdu, šta hoćeš više. Znači, obradite taj dokument i kažete, smatram da ovo nije smelo da se desi, smatram da je ovo falsifikat, smatram da je ovo kriminal, dodajte, smatram da je ovo namerno urađeno, slobodno dodavajte oštre reči, nemojte. Ono sve što pričate sa mnom ovde i kako pričate kući, tako pričajte i pred njima, ništa to nije drugo. Onda kad uzmete potvrdu, pitajte ih kako ovako prazna potvrda, di je pečat, di je faksimil lekara, di je zaokruženo muško, žensko, živo, nisam rodila muško, rodila sam žensko. I sami vi to znate bolje nego iko. Znači, sve te vaše greške na papirima vi treba njima da pokažete. Ali, te papire donesete i odnesete. Kad ste predavali krivičnu prijavu, kogod me je pitao, ja sam rekla, nemojte im predavati sve papire, dajte 1, 2, 3 ili bez papira, pa neka oni skupljaju. Evo, recimo, Aranka je u Subotici dobila nekoliko novih papira, Zorica nije dobila ni jedan, zato što ima puno, je ona prikupila. Znači, tužilaštvo prikuplje papire isto kao mi. Pa kad dođete na neko to njihovo sučeljavanje ili već kasnije ću vam reći šta, onda ćete vidjeti koje oni imaju papire, koje vi imate, koje vi nemate i tako dalje. Znači, davanje izjave je vrlo ozbiljna kategorija, i odnosno ozbiljan razgovor, i nemojte žuriti, nemojte brzati i nemojte lelekati. Znači, budite vrlo odlučni i sve jedan po jedan papir obradite i skrenite pažnju. Pa kažete, po kom zakonu je matičar upisao bezimeno dete u matične knjige. Kako može bezimeno dete da dobije JMBG broj? Pa pitajte njega, nek upiše to. Pa ga pitajte kako je moglo
da živi 5 dana i da kaže doktor udavilo se od plodove vode, kad je prošla plodova voda ima 5 dana. Ili je udavio se odmah ili se nije udavio. Kako može dete koje se rodi na carski rez da se udaje plodovom vodom? Pitajte i nek to upišu, da vidje da niste ni ludi, ni mutavi, ni blesavi, ni blentavi, nego da se sasvim jedna zrela osoba koja traži istinu šta se desilo sa našom decom. Znači, to vam je kad pričate. Kad završite priču, onda lepo uzmete taj papir i na tanane pročitajte. Nigde ne žurite. Nek traje 15-20 minuta, lepo uzmite, prstom vucite i kažete ovde dodaj ako fali nešto, ako fali ključno. Ovde dodaj, ovde oduzmi, na kraju potpiši i traži primerak. Znači, ne idete kući bez svoga primerka izjave. To je nešto što će vam trebati za dalje. Na to ćete se osloniti. Pa kad to dođe kod tužioca, pa kad tužioc to pogleda isto koji nema pojma o tome, onda će shvatiti da ima posla s nekom osobom koju ne može baš tako lako zadovoljiti sa 3 rečenice, pa će ako ništa bar detaljnije raditi vaš slučaj. Ovo je put prema Strasburu. Znači, u Strasbur se ne može ići ako se ne potroše sva sredstva koja postoje u jednoj državi. Znači, mi smo krenuli od obične krivične prijave. Verovatno ćemo na to rešenje koje dobijemo od tužioca, ja ne verujem u neki sretan završetak, da će on nama nešto bilo šta reći, neće. Ali daj da im napravimo problem da, bar kad nas odbijaju, da se namuče. Pa kad nas odbiju, onda ćemo uložiti žalbu, obavezno, bilo kako, svojim rečima, nadugačko, naširoko, preko advokata, kako ko uspe, pa ćemo onda ići na višu instancu i tako do kraja, dok ne dođemo do zida. Kad dođemo do zida, onda ćemo reći zdravo Srbijo, odošlo u Međunarodni sud. Međunarodni sud je besplatan. Ja ću vam verovatno, ne verovatno, nego sigurno u međuvremenu reći kako se to radi. Postoje neki obrasci i postoje neki ljudi koji će vas ispratiti i to je verovatnoća da se dobije taj spor napolju je 99,9%. Nešto slično kao Zoricino. Znači, pogotovo ovi koji se do sad nisu obraćali, koji idu prvi put i oni imaju pravo, nigde ne piše da ova tura može, a ova tura ne može. Svaki roditelj ima pravo, znači dok ne dobijemo odgovor na pitanje, teramo dok ne stignemo. Znači, nemojte ništa drugo potpisivati sem toga što ste vi rekli. Znači, to što ste vi rekli potpisujete na svakoj strani. Recimo, ako bude 3 strane, potpisuje se 3 puta. Znači, nemojte nikakve izjave druge vrste što vam oni poture za neke prebacivanje, za zaustavljanje, zaleđivanje, odlaganje, prenošenje na novi zakon, tako da. To ništa nemojte da vam poture. Znači, možete vi to potpisati, ali budite svesni. Nek vam bar objasne šta je. Znači, idete da date izjavu, tražite kopiju, to sve lepo potpišite i idete kući. Kad odete kući, onda sačekate jedno 10 dana, ne više. Evo, ja sam bila prošla manjak, ja već samo planiram oko četvrtka da idem u Mitrovicu, u tužilaštvo, da pokucam na vrata, da dođem i da kažem, e fino, sad ste se malo opremili, sad imate izjava, dokumenata, imate novi papira, sad mi dajte kopiju. Od svakog dokumenta hoću kopiju. Znači, hoću da vidim predmet i da mi date kopiju. Rekli su mi da negde može usmeno da se dođe i da se kaže uvid i kopiju, a negde mora da se podnese pismeni zahtjev. Pa ako treba, vi kad budete krenuli, ponese jedan prazan papir i hemijsku, sedite tamo i napišite, molim, osnovno ili više, već deste, tužilaštvo, da mi dozvoli uvidu i kopiju predmet broj 356/57/2018 ili koji već. Znači, ja ću obično slikam telefonom, vi možete slikati telefonom, možete i otići samo negdje kopirati. Znači, zašto sam rekla nemojte ići odmah, pustite ih malo da na osnovu vaše izjave još nečiju izjavu uzmu i još nečiju izjavu, i neki papir pribave. Sigurno kome je živ lekar uzeći izjavu lekare. Mi nemojte očekivati da će lekar reći da ukrao sam decu, sigurno će reći da nije. Ali ćete bar vidjeti kako laže, kako se znoji, šta je rekao i tako dalje. Znači, vidjet ćete koji policajac ga je ispitivo i tako dalje. Slagaćete skockice o svom slučaju. Neće vam to niko uraditi. To vi najbolje možete da uradite.
Znači, to je posao koji vas čeka ovih dana. I sad još nešto. Iznenada, ali zaista iznenada, evo recimo već u Novom Sadu, pojavljuju se kalupčići. Znači, nije isključeno da neće u vašem slučaju. Evo, kod mene piše, nije rađena obdukcija, kod mene piše u knjigama patologije da nije rađena obdukcija, ne na potvrdi, potvrdu oni ne priznaju odavno, nego u bolničkim knjigama piše da nije rađena obdukcija. I mene ne bi iznenadilo da isplivaju neki kalupčići. Znači, moguće i kod vas da isplivaju. Rekli su da je bila poplava pa da nema dokumenta. Sad jednom sve, jednom po jednom isplivava, je li tako, iz te poplave. Znači, ako vas budu zvali i budu vam rekli, obično prvo zove bolnica na telefon pa kaže, znate šta ima novo, mi smo našli vaš kalupčić, stop, odmah reaguj. Da, dobro, sedneš za kompjuter, napišeš zahtjev, molim bolnicu da mi da moje kalupčiće. Molim bolnicu da mi u što kraćem roku da moje kalupčiće. Za te kalupčiće će se verovatno otimati i tužilaštvo. Znači, tu, tražite vi, tražit će i tužilaštvo. Ili će oni bolnice poturiti tužilaštvo. Znači, u svakom slučaju bolnica navija za tužilaštvo, a ne za vas. I pre će on dobiti. Ako se desi da tužilac dobije kalupe, on će vas pozvati i kaže morate sutra u petak, u četvrtak, u 10 sati doći jedan čika da zineš i da ti uzme ovaj bris. E, u tom slučaju treba da kažete ovako, vidi. Ja ću dati bris, znači nemojte kasti, ne dam. Jer ne možete vi tužiocu reći ne dam, može i da, on može i da vam naplati neku kaznu. Ne verujem da može nešto naročito, ne možete ići u zatvor, ne bojite se. Možete, treba lepo reći, dobro, daću vam, ali pre nego što ja zinem i pre nego što vi uzmete meni DNK, ja tražim da se te pločice i taj genetski materijal podeli na dva dela. Tu ima puno, ima dovoljno. Ima za bar 40 DNK analiza. Znači, dajte vi pola meni, a pola nek ostane vama. Onog momenta kad vi date meni, ja ću odmah zinuti i uzmite ovaj DNK. Znači, dajte, što čega se bojite, dajte meni, dajte vama. I onda lepo kažete sudiji, hoću ja da uradim na svojoj strani DNK, pa ćemo uporediti rezultate. Vi vaše, ja moje. Ako se budu protivili da vam daju, što će biti u najvećem slučaju, najvećem broju, to znači bež odatle. Bež odatle do koliko vas noge nose. Znači, nemojte davati DNK. Dobit ćete rešenje da se to slaže i da je to vaše dete. Ako ide kako treba, u negde će to verovatno i tako biti, ima i među njima dobri ljudi i normalnih, jel? Ako bude išlo kako treba, tužilac će reći može, nema problema, vi radite gde vi hoćete, mi ćemo dati vam u zvanične institucije. Pa kad dobijete rezultate, uporedit ćemo. A ako se ne slaže, žao mi je. Znači, žao mi je. Vi znate priču o DNK materijalu, da se ja sad ne ponavljam toliko puta. Prvo su to sakriva, prvo su to dali, pa kad su vidjeli da se to ne slaže ništa s ničim, onda su prestali da daju roditeljima da bi potpuno zabranili. Sjetite se samo da je prošle godine Vlada Čičarević dobio i da je nosio da radi DNK i da je dobio da je materijal uništen. Znači, nije bilo od koristi. A ako nije od koristi meni, nije ni tužilaštvu. Znači, ako ja ne mogu da saznam da li je to moje dete, neće saznati ni tužilac. I onda smo opet egal, što bi rekli egal. E, znači, to vam je što se tiče DNK. Nemojte se plašiti i sekirati. DNK u Novom Sadu je stajao u kutijama kartonskim ispod rafova. Kad se uđe odmah levo, ispod rafova ovako, pobacane na podu, zgužvane, pocepane. Oni su to šutali, gurali i rekli nama da su tu kalupčići. Pa su bili u Luci, Novi Sad, u Luki, videli ste i u manastiru i tako dalje, gde se to sad nalazi, vjerovatno će doneti u bolnicu i to ja tvrdim da je to propalo. To se namjerno tako držalo da propadne. U Sremskoj Mitrovici, kad sam ja operisala dojku, to sam vam mnogo puta rekla, ti kalupčići i taj DNK materijal je bio u kutici, lepo spakovan u nekom ormaru koji je, ajde kažem, neka vrsta hladnjaka. Znači, lepo spakovan, piše moje ime, sve, nema toga mnogo. To su male kutici, tu može stati i ljade u onaj orman. Znači,
nemojte ovaj misliti da su oni to hteli da sačuvaju. Da su hteli, ne bi se prema tome tako odnosili. Njima odgovara da to ne valja. A ako odgovara vama, odgovara i nama. Znači, neš dokazati da je dete umrlo, e, fino, s čime ćeš onda dalje dokazati. Znači, nemojte padati u bedaka kad saznate da su vam isplivali kalupčići. Još nešto, ovaj... Ja sam ovde malo zapisala da ne bi nešto zaboravala. Prošli put sam dosta toga zaboravala, pa kad prođe video ja se onda sekiram, nisam rekla ovo, nisam ovo. Ovaj, još nešto. U međuvremenu, dok ovo ovako traje kako jeste, nas je sve više i više. Znači, nas je sve više. I stari, i novi, i svi roditelji. Treba po peti, deseti ili prvi put da pišu bolnici, da postaje pitanje sledeće. Molim vas da mi u roku 15 dana odgovorite šta ste uradili sa telom moga navodno preminulog deteta. Znači, imate vi potvrdu da li je sahranjeno ili nije, ali pitajte bolnicu, molim vas, odgovorite mi na pitanje šta ste uradili sa telom moga navodno preminulog deteta. Vidjet ćete, oni će to, možda neko i neće odgovoriti, ali većina odgovori, većina odgovori. To vam je jako potrebno. Onda pišite na sve strane. Znači, šta je bitno? Bitno je, ja sam sva sretna kad ja zovem tužioca ili sretnem nekog sudiju na ulici pa ga nešto pitam. Ja gdje god koga vidim, ja pitam. A oni meni kažu, ja imam 5 predmeta, imam 15 predmeta, imam 50 predmeta. Znači, ja volim kad oni rade. Kad oni rade, znači da i mi radimo. Znači, ako oni rade, mi radimo, nešto ćemo izraditi. Mi ćemo njih naterati da oni to moraju da rade. Ništa se vi ne sakirajte. Znači, pišite bolnici, pitajte šta je uradila, udrite u dva primjerka, zavedite to, budite oštri u pisanju, nemojte moliti, bez molim vas, bez molim vas, molim vas, bez molim vas. Eto, tako. E, onda kaže ovako, pišite statistici, obavezno. Znači, u većim gradovima, svim gde postoje bolnice, postoje i statistički zavodi. Otiđite kod njih, odnesite dopis ili pišite pošto, pišite preporučeno. Molim vas da mi u roku od 15 dana na osnovu zakona o dostupnosti informacija odgovorite na pitanje koliko je te i te godine upisano da je umrlo odojčadi, odnosno o beba do mjesec dana ili već koliko vas zanima, i ovaj, koliko ima mrtvorođene dece. Mrtvorođena deca i umrla deca, to su sve naša deca. Mnogo majke je čulo da plače, pa je zavedeno pod mrtvorođeno. Znači, mrtvorođeno i umrlo. Obavezno pišite statistici. Znači, ako ste rodili lupam u Zaječaru, kažete koliko se 88. godine u Zaječaru rodilo, koliko je rođeno mrtvih beba i koliko je umrlo od dojčadi u toku godinu dana. Na osnovu zakona o dostupnosti informacija, ovaj podatak mi je potreban radi lične istrage, molim vas dajte, pošaljite mi na adresu tu i tu i dobit ćete. Ili pišite mailom, još bolje da pišite mailom, dobit ćete za 2-3 dana, 5 ćete dobiti odgovor. U isto vreme, kad pošaljete pismo statistici, pošaljete pismo i matičnoj službi. Isti sadržaj. Na osnovu zakona o dostupnosti informacija, molim vas podatak koliko imate uvedenih mrtvorođenih beba i koliko je beba umrlo po porođaju. Odnosno, odojčati u roku mjesec dana po porođaju. Isto to pitanje postavite i bolnici. Znači, bolnicu pitajte šta je uradila s vašim detetom, pa onda pošaljite posebno zahtjev i pitajte koliko je u godini to i to je na osnovu dostupnosti informacije mrtvorođeno i koliko. Pa ćete ta tri broja da uporedite, pa ćete nama da pokažete. Ja sam vam pokazala kako to izgleda. Mi smo to uradili u Novom Sadu za neke godine, u Rumi za neke godine, odnosno u Mitrovici za neke godine. Znači, vidjet ćete, u Mitrovici 88. kad sam ja rodila dete, je statistika rekla da je 18, da je ukupno 18 mrtvo rođeno i umrlo, 18. Onda smo ih pitali, odakle vama ti podaci, kaže, dobijem od matičara. Tu smo mi dobili ideju, ajde pitamo matičara. Kad smo pitali matičara, on je rekao 24. Kad smo pitali matičara, odakle ti dobiješ podatak, kaže, pa iz bolnice. Mi onda pitamo bolnicu, kaže, 36. Šta to znači? To znači da postoji jedna količina, što bi rekli količina ili jedan broj dece
koji uopšte nije prijavljen matičaru. To znaju majke koje ovo gledaju. Kaže, mog deta nema upisanog. Pa naravno da nema kad nisi prijavili. Jer to bi bilo strašno da su oni prijavili svih 36 beba. Oni su lažirali podatke da bi statistički ovaj, to, kako se to kaže, frizirali. Frizirali kad postavlju tamo nekom šefu, direktoru ili na kraju krajeva do Tita koliki je natalitet, koliko je smrtnost, koliki je, da ne kažem, priraštaj, pa da, to se i kaže, priraštaj stanovništva, onda se to vide da su neki normalni ili malo veći od normalnih procenata, a ovo bi bilo duplo veće, je li tako? 18, 36 je upravo duplo manje. Sa ovih 18, broj umrle dece u državi Srbiji za 40 godina je 247.912. Sa ovih mojih 18. A sa ovih mojih 36, taj bi broj bio duplo veći. To je ona cifra od 500.000 o kojoj ja vama pišem. I dokle god me ne ubede da nije tako, ja ću o toj cifri da pričam tako. Znači, pišite, pišite, pišite. Grupa nam jako raste. Ja ne mogu da stignem da primim sve ljude u grupu. Zovite, pozivajte. Grupa strašno brzo raste. Pojavljuje se. Ja znam da u toj grupi ima, što bih rekla, udbaša, ima policajaca, ima papirnati mama koje se plaše da je njihovo dete ukradeno. Znaju one da jeste, ali sve misle da nije i tako da je, tu su i one. Pošao je telefonski poziv, ajde da brzo završim, verovatno će ovaj zvat ponovo, jer neko kad jednom zove, zove opet. Ja odbijem, ali eto. Znači, ovaj, ima tu razni ljudi, ali neka ih, neka svi čitaju, neka svi gledaju. Znači, slobodno zovite. Danas sam dobila ovo pismo, ali, da bude ironija veća, ovu priču me je jedna žena zvala posle neke emisije i ispričala, ali sada druga piše. Ova druga što piše, piše detaljnije i sa podacima. Ja naravno neću reći ime i prezime, ovde piše ime i prezime na koga se odnosi, ali ne piše ko je poslao pismo. Znači, pismo je anonimno, ali se odnose podaci na nekog. E sada je države, ko što nije, ja bi ovo predala nekom, nekoj policiji, nekom tužilaštvu, pa bi oni na osnovu ovoga sproveli istragu. Neću čitati celo pismo, samo podvučene delove, zato što je u pismu otkriveno kako se zove porodica i mesto gde se porodica nalazi. Kaže ovako, upoznala jednu ženu, srela se s njom i kaže na moje iznenađenje. Ona kaže, i ja sam učestvovala u krađi bebe, šokirana, pitam kako. E sad, samo da skratim, radi se o ženi koja je radila u vojsci. Znači, radila je u Zemunu, u vojsci i ajde, kažem, nije valjda bila vojno lice, nemam pojma, žena je radila u JNA. Njen brat, kaže, pa ću sad reći naziv mesta. Njen brat iz Vrdnika nije imao dece, pa poziva, po pozivu brata dolazi hitno iz Zemuna u ranim jutarnjim časovima po magli, mrazu i nevremenu, odlaze u Sremsku Mitrovicu, na neki sporedni izlaz, navodno neki sanitarni čvor. Donose smotuljak zajedno sa rodnim listom. Pa sad ovo, sa rodnim listom da je bebu rodila žena koja dobija dete. Beba je navodno bila nesvesna. Kaže, tek se probudila posle podne. Bila je devojčica po sećanju mome, zove se tako i tako. Dragi moji roditelji, ovde kaže dete je bilo nesvesno. Ovo nije prvi put. Ovo je, pitaj Boga koji put da mi to kažu. Znači, sjetite se stjuardese koja je rekla da je da su se deca bebe vozile u avionu i te žene nikad nisu tražile ni cuslu, ni flašicu, ni tople vode, da je čak do Njujorka, znači, toliko sati bebe su spavale. Znači, ova deca su bila drogirana. Deca su bila, verovatno, pretpostavljam, to mi je čak neko i rekao, da se u flašicu mleko razmuti jedna tableta, dete narani i dete spava do sutra. Može ga nositi, di hoćeš, ni plače, ni to daje položaj, niti te neko smeta u tom poslu kad prelaziš granicu ili već kad iznosiš iz bolnice. Ta je priča iz Sremske Mitrovice.
To je ta čuvena bolnica na koju mi napadamo. Taj izlaz znamo gde. Znači, Sremske Mitrovice porodište ima dva ulaza ili dva izlaza. Jedan je glavni vamo kod lifta gde mi svi idemo, a jedan je tamo, a i što bi rekli službeni ili ono da ide prlja veš ili već šta ide. Taj izlaz, da ću reći još jednu rečenicu, pa koliko košta, neka košta. Taj drugi izlaz je daleko od kapije. Treba proći portira, treba pronet kod portira u ranim jutre. Šta znači u ranim? 4, 5, 6, sigurno nije bilo 9 rani jutarnji čas, jel tako? Bolnica radi valjda od 8. Znači, to je moralo biti pre radnog vremena. Rekla sam vam da je moje dete umrlo noću i da ga ujutru nije bilo. Znači, otišlo je. E sada, taj drugi ulaz je 5 metara od jednog divljeg izlaza iz bolnice mimo portira i mimo kurtira. Bolnica ima dva portira, jedan na jednu stranu, drugi na drugu. Znači, porodilište i drugi izlaz je 2 metra od, nije to divlji, to je službeni izlaz, kud se iznose leševi i mrtvaci. To ide prema privatnom preduzeću usluge ili ti ilinom preduzeću komunalnom. Znači, tu ima vrata. Mitrovčani to znaju nekad kad se žuri ili želi da prepreči, prođe se tuda. Znači, ostavljen je taj izlaz koji nema kontrolu. Ima tu ključ. Nekad se otključa, nekad se zaključa, ali zna se i koji ima ključ. E, baš taj što ima ključ, taj je predmet rasprave. Znači, verovatno ključ ima i od ove strane i od one. Nisam ni mislila da jedni imaju ključ. Znači, žena lepo kaže, iznešeno na drugi ulaz i tako dalje. Meni je žao što nemam kome da dam ovo pismo pa da se malo bave ovim pričama. Tu ima i adrese i ljudi i tako dalje. I piše u pismu da je roditeljima rečeno da je majka dete ostavila, da ga nije htela, da je jako mlada i tako dalje. Čak su rekli da je otac poginuo u ratu ili tako nešto, neka priča. To je priča koju mi popijemo svi, jel? Mlada si ti, rodit ćeš dece, a njima kaže studentkinja, je lepa, zgodna, pametna, pa baš vama dala. Je, čekala vas da vi dođete pa da baš vama rodi. A eto, čeka doktor tako dobar, pa baš vama sačuva dete. Glupost. Dokazat ćemo mi vama da je to glupost jedna velika. Eto, ja toliko večeras, ako vi nešto imate, ja ću malo tako skupiti vaše pitanje, pa odgovoriti ovako, jer zaista ne mogu, ja sam na kompjuteru od jutra do mraka. Znači, nije meni ni teško, ni žao, nego mi žao što ne mogu vama svima na tanane na poduže objasniti. Evo, objasnila sam na ovaj način, pa se mi brzo vidimo kad se stvore neki problemi. Živi bili.